Brojni nutricionisti preporučuju obroke pripremljene od povrća, voća i žitarica, ali u našoj sredini osnovna i najomiljenija namirnica jeste meso. Uglavnom svinsko i juneće, sveže ili dimljeno, samo da ga ima i to u značajnim količinama. A količine mesa na tanjiru prosečne porodice poslednjih par meseci uglavnom zavise od cena koje nikako da se zadrže na jednom nivou. Jeste, vala, sad sam bila na pijacu, sve je skupo. Skupo je šta je, mnogo skupo za penzije, kakve su jedne i plate, nikakve. Pa skupo je, pa vidite da kukuruz je skočila cena, da je loša godina, sve skupo je, ali šta da radimo. Mi penzioneri i ovi sa manjim platama moramo da uzmemo, recimo, svinsko, pošto je ono najjeftinije, a boga mi janjetinu, teletinu, junetinu, teško se dođe do toga. Mi se nekako trudimo zdravije da se hranimo, pa malo manje mesna toga, ali dobro, to je s godinama i zbog holesterola i zbog svega. A mislite li da je meso skupo? Jeste. A i treba da bude. Zašto? Zato što je skupa hrana. Jer računajte koliko pojede jedno krme. Pojede 40.000 dinara jedno krme od 250 kg da napravi. To je preko 2,5 tone kukuruza. A kukuruz je 30 dinara, 35, pa ga nema. I zato je skupo meso. Kad se najmanje očekivalo i kada je potražnja značajno smanjena, u trgovinama je zabeleženo značajno poskupljenje mesa i mesnih prerađevina. Tako smo došli u situaciju da kilogram svinjske šnicli bez kostiju, kao i kilogram pilećeg belog mesa, plaćamo oko 500 dinara. Plaćali smo kad smo mogli, odnosno kada je bilo para. Mnogi nisu kupovali šnicle, već jeftinije kategorije mesa sa kostima, tek da ga ima i da zamiriše u loncu. Da li ste vi možda smanjili potrošnju mesa s obzirom na ova stalna poskupljenja? Pa nisam, zato što sam imala u rezervi za mrzevaču, pa još dokupim malo kad mi treba taze i tako. Imam i hvala Bogu i napred imaću. To dosta je smanjeno sad. Uzimamo retko kad u mesecu, ako uzemo, kad primimo penziju. Prepolovili smo porodica i još mi smo penzioneri, pa nam malo teže pada. Manje nego ranije, više se baziramo na povrću. Pa ja sam sama, meni ne treba puno mesa, ali kupujem dva put, tri put nedeljno sigurno. Potrošujemo niko koliko ima, koliko penzije prime to ovde. Analitičari su utvrdili da je kupovna moć prosečnog potrošača značajno smanjena, pa je tako i količina mesečne potrošnje mesa u prosečnoj porodici u prvoj polovini ove godine smanjena za više od 30%. Taj problem uzdrmao je i same klaničare, prerađivače i prodavce. I opet se kalkuliše, uklapa računa, pa je tako vešta trgovačka logika donela nov marketinški trik zvani akcijska sniženja cena. Obavezno gledamo kad je snižene, onda idemo. Naročito kad dobijemo penziju pa daju ono sniženje, onda trčimo da kupimo. Ono što je prevashodno što gledamo datum, naravno. Znate, to je važno, jer nekad je na akciji da, sa datumom koji je već malo istekao. Kad ima para, jurimo i tamo da probamo, a kad ne možete, ni retko idemo. Često koristim te sniženja i akcije. I lažu i sve što kažu. Da je pojeftinilo, ništa nije. Na sniženje uopšte ne ide. Uzmem ovako na pijaci što treba i u radnji što treba, to malo i zdravo. Kako će se u narednom periodu kretati cene svežeg mesa i mesnih prerađevina, trenutno niko ne bi da prognozira. Da li će se gotovo desetkovan uzgoj svinja i junadi odraziti i na moguću nestašicu mesa, niko od poznavalaca tržišnih prilika ne zna. Uostalom, šta nam vredi da mesa u trgovinama ima u izobilju ako bude još skuplje i ne bude dovoljno para za njegovu kupovinu?